Pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecrafta. Čekajte trenutak. Tako, stavim štopericu, sednem lepo, pošto držim tastaturu u krilo, pošto sedim na nekom fotelji. Ne pitaj kako je. Samo sekunda. I'm minute. 1 minute. I evo smo. Minecraft. Zašto snimam ovako, rekao sam. Čekajte čas. Šta je to? To je taj bug na mom kompjuteru. Pogledajte sve šta ima. To sam bio iskopao jer sam bio poginuo. Ovaj diamond je ovo zlato što imam. Zla. I ovaj iron. I ovaj kurac. Emerald. To sam sve našao onu piramidu i onda imamo. Ovo sam stavio temelj. Znate što je temelj? Ko ne zna. To je ono kad gradite kuću pa dole, no? I sad sam ja samo postavio tako jer ne znam kako ću pravim kuću. I evo da snimam. Ići će 2 tu. To ću poslije da rušim sve za prozore. Ne mogu sad da se bacim, da stavim zemlju pod gore. Stavljam, pošto zemlja je najbrže. What the fuck? Nemam dovoljno drva. A tu drvo nema. Ne vezi. Radit ćemo ovako. A nije nema veze. O bože. Ne valja uopšte ljudi. Uopšte ne valja. Sad ja moram sve da rušim. Sad čekaj. Čas. Op. Gledaj sad, op. Za mal pa da skočim u krevet. Za mal. Ovo je naša guda. Ti si moje prase. I gledajte, ja sam rekao ajde da sakupim sve ono što sam imao pa da kao, znaš, da ne bude primetno da se poginu. Mislim da kažem da sam poginuo, ali da povratim ono sve što sam imao, pa da snimam dalje. A u stvari ja nađem mjesto to da sam poginuo. I sad pogledajte koliko imam kože. A kože sam še jedan stack skupio. I plus ono od prošle epizode, stavljam čas. I jo, 13 sam napravio. Šta će mi 13? Jo, sad se zajebao, majko moja vjeta. Treba mi ovako. Puć. Stavi tu, bre. Majko moja. Držao sam shift i eto šta se desilo. Aj ti marš napolje. Sad ću uradimo ovako nešto. Pravimo jedan kovčeg. Nemoj od toga. Da je ovako. Pravimo jedan kovčeg. Mnogo se tiho čuje na mikrofonu, ne znam zašto. Nema veze. I ostavimo ove stvari. To samo privremeno, poslije ću ja dole sve privremeno. Šta sam rekao? Ovo će... Jo, mutavo to sve. Ne privremeno.
tako, idemo, gradimo dalje. Snimamo 5 minuta. Da. Privremeno. Privremeno se kaže. Sad se zbunio zbog... Zato što sam se zbunio, da. Ja gledam, rekao i nemam ni za ovo da radim. Tako. Udarimo ovako. I to je to. Za početak. Znači, to će nam bude sve tu. Ovako, pravimo. Krov ćemo posle. Znači, mogu ja odmah da cepim prozor. Prozor hoćemo da bude ovako. Tako. S druge strane isto, samo da vidim. 1, 2, 3. Dvojimo se 1, 2, 3. Da. Tako. Šta još ovdje isto fali nešto. Tu ćemo male prozorčiće. Znači 3 od zida. 1, 2, 3. Čekajte, 1, 2, 3. Znači prozor će bude te veličine tu. Ovdje je 2 vrata, čak dvoje vrata, 2 vrata. Nemam vrata. Imam vrata. I to čak našao sam stare stvari, to od jedne, i našao sam staru kuću, ono tamo gdje sam postavio samo vrata bez veze, gdje mi nije uspio snimak, pa poslije sam opet snimao, pa smo se premeštali. Evo gdje sam se ja hteo, premestio sam se, zato što vidite ova trava, ne volim onu tamo gdje ima drvo, gdje ima ovo crveno drvo, mnogo ružno izgleda. Sad ćemo malo nakopati peska. Šta znam, šerujte klip. Šta da vam kažem, polako. Nemam ja neki dobar komp, ali polako, tek sam ja počeo da snimam. Ne znam, ni naziv mi ne valja, ništa mi, stalno mi nešto razmišljam, opet naziv da promenim po 10. put, ja mislim. Ali ne znam, možda. Sinjo, te će zovemo. Alo, pričam s tobom, tako, kreni se. Darim pečet u glavu, eto ti. Imaš pečet peska. Ko oni, kako se zovu. Ne znam da će mi ovo bude dovoljno. Dobro, 3, 3, 6 i tamo 3, 3, 6, to su 12. A će bude dovoljno. Sad ja imam pećnice, da 3. Ovdje će mi biti kuhinja, tako da će stavimo. Ja moram još jednu pećnicu da napravim. Ne valja, to tako. Frižider. Ovako. Idemo napravimo čestovi. 6 česta, ok. Frižidera, evo gdje će biti. Pa nije loše što sam napravio 12 svojih.
Crafting table. Hoćemo kao s frižidera. Ne valja. Glupo mnogo izgleda. Samo kamen. Da, kamen ćemo uzeti. A kamen ćemo staviti ovdje. Još 5 minuta da snimam. Jao. A ja kad počnem da igram Minecraft, ja ne mogu da se odvojim. Tako, ovako. S frižider. Kakvi mi je frižider. A? Ne valja 2, 1 često. Ah, kao ovo je frižider. Baš je lep frižider. Ne valja, čekajte. Malo to bolje da bude. Ovako možda. Kao malo frižider i tu. Ao, ja ne mogu sve da stavim. Tako. Ne valja, sad ćemo nešto uraditi. Da vidimo da može to. Stepenice samo ne treba. Mislim dobijem 4, ali ne treba 4. Tako. Može, pa nije loše. Mislim nije loše, da nije loše. Loše, nego... Te znam, da kad kuhamo. Ovako ćemo. Kao nešto, znaš, sečeš tu voda i to. Glupo malo, nema veze. Stavit ćemo jedan chest ovdje. I normalno bit će podrum. Samo ja ovo da razbijem. A, ne mogu se ja pokupim. Halo, Rexy. Šta si se popeo tu gore, bre? Stavit ćemo ovako. To odmah ide tu. Da se kuha. To ovo mogu da ispečem. A emeraldi. Ovako ćemo to sve. Sad mi da rasporedimo. To će ići ovako. Tako. Tako. Sad ovo ispečemo i ovako. I to je, čak, ja mislim da je to steak. Ne znam. Pada mrak. Rexy, pa ti zašao kod nas u kuću. Pa lepo to. Može stavim prozor da ne izađeš. Jer ako izađeš, bit će... baš to. Čekaj, to ćemo... Ne bre, šta ja radim? Stavimo ovako, uzmemo polovinu, stavimo ovdje. I Rexy budi unutra, nemoj bežiš, molim te. Šta ćemo tu još staviti? Tu nam ono vredne stvari stoje. Dajmo neke neću dobijemo, dobro. Kao u onu kuću, ja tako volim da raspoređujem. Koža, to nam treba za knjige i ovo. 4 stakla. 3. To je nosa. 4 tu. 3 i 1. Rexy. Rexy mi je izašao. Rexy, vraći se kući. Ove mi ti. Stalno lutaš negdje. Ulaz kući.
Sad ću ga ja ubiti. Sad ću ga ubiti od bati. Dođu vam. Bežiš? Što bežiš? Ti rekao da ne bežiš više. Ne brinite se, deco. On će da dođe sam. Ako će da... Šta se dereš? Nešto se desilo. Čim se deru? Pošto ja imam stokove, imam koze. Ljudi. To bi bilo to za ovu epizodu. I vidimo se u nekoj... Vidimo se u nekoj sljedećoj. Boss.